Pandemija neće biti okončana dok se ne vakcinišu svi građani sveta, rekla je nemačka kancelarka Angela Merkel posle video samita G7. Nemačka i druge bogate zemlje trebalo bi da pored novčane pomoći doniraju i deo svojih zaliha vakcina siromašnim zemljama, jer pandemiju možemo okončati samo ako vakcinišemo sve ljude na zemlji, poručila je nemačka kancelarka, prenosi Reuters. Ona je dodala da se nije razgovaralo koliko bi procenata iz nacionalnih zaliha trebalo donirati. Prethodno je Ursula von der Leyen, predsjednica Evropske komisije, izjavila da će Evropska unija izdvojiti 100 miliona evra kako bi se ubrzala vakcinacija u Africi, prenosi Reuters. Ona je navela da će Evropska unija pomoći kako bi se pojačali proizvodni kapaciteti za licencnu proizvodnju vakcina. Evropska unija je saopštila i da će udvostručiti svoja davanja programu COVAX na milijardu evra. Nemačka će dati 1,5 milijardi evra za globalnu borbu protiv pandemije, dok će G7 ukupno izdvojiti 10,3 milijardi, od čega deo ide programu COVAX koji se bavi globalnom distribucijom i razvojem vakcina. Trenutno vlada pravi rat za vakcine, budući da neke siromašnije zemlje nisu dobile ni jednu, dok su bogate kao što su Kanada, Velika Britanija, Sjedinjene Američke Države, Australija i pojedine zemlje Evropske unije naručile i više nego što im je potrebno, piše Reuters.